Vesko Čačanovski, Pavle Bogojevski, Branimir Jovanović, Zahir Mehmedi, svi iz Skoplja. Oni su učestvovali u svim demonstracijama i pomagali organizaciji demonstracija protiv Vučića. Šta sad mi treba da pišemo protestne note ili ne znam šta? S druge strane, neki od ovih koji postoje osnovane sumnje, mi smo dobili takvu bezbednosnu informaciju, da se neki koje potražuje makedonska policija, naročito oni koji su možda bili i jedni od brutalnijih u onoj noći, da se možda kriju kod u nekim našim južnim opštinama. Znači, mi imamo dovoljno razloga da pratimo situaciju. To je posao čoveka. On tamo nije otišao kao predstavnik turističke organizacije, nego kao zvanični predstavnik bezbednosno-informativne agencije. Meni je sada drago što se svi to interesuju. Samo, znate šta? Mi sada kad bi ovde rekli sećate se šta smo mi ovde govorili? Pa smo mi govorili kad predstavnici američke ambasade učestvuju u protestima. Šta je bilo? Znači, to je normalno da drugi to mogu, a šta sada? Šta je taj čovek uradio? Je li on učestvovao u nekom krivičnom delu? Ne. Njegov je posao da izveštava o situaciji u Makedoniji i on je svoj posao radio. Nikakvih razloga, Srbija se ne meša u unutrašnje stvari u Makedoniji, ali mora da zna kako se to može, kakve su to informacije i šta se dešava sa aspekta odraza na naše nacionalni državni interes. U ovom slučaju, da li je bilo nekih prisutnih iz Srbije? Nije bilo. Ali neki od njih su kasnije pobegli. I zato mi zajedno sa makedonskim organima upravo radimo.